Poštovani gledaoci, ovo su vesti televizije Jasenica za 24. mart. Vanredno stanje u Srbiji zbog koronavirusa. Kako je saopštio predsednik Republike Aleksandar Vučić, i treća žrtva u našoj zemlji podlegla je koronavirusu. U pitanju je žena stara 60 godina koja se lečila u kliničko-bolničkom centru Dragiša Mišović u Beogradu. Predsednik Vučić je nakon sastanka Republičkog štaba sa kineskim ekspertima najavio još strožije mere i konkretne akcije u borbi protiv COVID-19. U narednih 48 sati biće intenzivnija i masovnija testiranja na koronavirus. Takođe najavio je i izolaciju u sportskim halama i halama Beogradskog sajma za lakše pacijente. Predsednik Vučić je dodao da će biti stroge kazne za one koji prekrše izolaciju, i to, kako je naveo, od 3 do 12 godina zatvora odmah. Prvi slučaj koronavirusa u Velikoj Plani. Zaražena osoba je u kućnoj izolaciji, potvrdio je komandant štaba za vanredne situacije u Velikoj Plani, predsednik opštine Igor Matković. On je apelovao na sve sugrađane da se strogo drže uredbi i naredbi i opštinskog štaba i vlade Srbije. Nikola Vučen, komandant štaba za vanredne situacije u Smederevskoj Palanci, najavio je akciju dezinfekcije svih stambenih zgrada u našoj opštini. On je takođe obavestio građane da se u večernjim satima zbog snega i loših vremenskih uslova za sada obustavlja akcija dezinfikovanja ulica, ali će se to nastaviti čim vremenski uslovi to dozvole. Opštinski štab za vanredne situacije je u stalnom zasedanju, funkcionišu i dezinfekcioni punktovi. Radno vreme Pošta Srbije je od 9 do 14 časova. To je novo radno vreme, saopšteno je iz ovog javnog preduzeća. Štab za vanredne situacije u Topoli obavestio je poljoprivredne proizvođače da se mogu slobodno kretati od 5 do 20 časova ukoliko su na traktoru ili drugim poljoprivrednim mašinama, a ovo je urađeno da bi se završili poslovi setve. Vremenski uslovi od juče ne odgovaraju, naravno, setvenim radovima. Sneg u većem delu Srbije, Automoto Savez Srbije je upozorio vozače na opreznu vožnju. Snega ima na kolovozima, klizavo je, posebno na višim planinskim predelima i u višim predelima naše zemlje. Poštovani gledaoci, pratite redovno naše vesti, obaveštavam vas o svemu što je aktuelno u vezi vanrednog stanja. Ostanite kod kuće, pratite uredbe, naredbe, naš sajt tvjasenica.rs se redovno ažurira, kao i naša Facebook stranica Kajron na programu ide non stop. Budite zdravi i poštujte naredbe.